pričala ovako sa mnom ili sedam. Da hoćeš ovako sad, koliko će traje ovo i šta, mesto pitanje. Ja bih vjerovatno ovako. Ne bi mi cela duša. Se isplakala. Zato da ja mislim da sam kriv. A kada ja misliš da si kriv? Kažem ovo što sam uradio. Što znam. Nisam smio da pomislim kako ti. Pa me onda i ovaj prostor i ovo svo ludilo što ide svakodnevno tri puta dnevno. Me onda tek zavozalo da ne razmišljam o tome toliko. Ona tu, pa ovo, pa ovo, pa onda mi je ono naš. Kažem ti, nisam smeo da pomislim na to. To mi je najgore. Zanima kako mi je bilo. Zanima ako ti ne bi lakše da mi kažeš. Pa ne, pitam samo da li ti zanima. Pa mislim, zanima. Tebi možeš da to pričaš. Ispričam, iako tebi isto... Pa katastrofa mi je bilo. Nisam ja spavala. Vratno ti kuružan sam bio. Ne. Nije mi bio san. Bila mi je surova realnost. Ne kažem kao ružan san koji ti ne možeš da izađeš iz njega, verovatno. Pa. Pa mislim, kažem mi. Odjava tvoja mi je bila neverica totalna. Bio si super neko vreme. Znala sam i moment kad si razmišljao da to oglasiš. Čak sam te uhvatila i to sam prepoznala. Ležao si na krevetu. Ali mi je bilo kad sam to videla i čula. Samo jedno pitanje. Da li je moguće da mi je to uradio? Ništa. I vrištala, i grizla se za ruke, i jastuk, i nisam sama spavala, da ne pominjem sad kom je to. Naravno. Bija, pomenula sam da su mi Šmizla i Džoni. Šmizla i Džoni su za sve što su ti dali reč. Puta sto bili uz mene. Ne kako si ti rekao, nego puta sto. Onda sam krenula da gledam sve to što se dešava na televizoru, što sam ja gledala, što se dešava vama. Što mogu da tresem? Evo, gledam se. Evo, ja ću vam da. Ne, ovdje puša to. A, puša. Vrlo su izdjeli. Ne, hvala ti.